Nalazimo se u centru Stopanje. Evo ovde imamo jednu lepu prodavnicu sveća. Obod sveće prodaje i proizvodi Olivera Simić iz Stopanje. Evo ona nešto će da nam kaže kako to radi. Koliko programa ima u toku godine? Ima tri programa. Prolećni, letni i jesenji program. A koliko imate različitog cveća, različitih vrsta? Koliko? Pa negde oko 20, možda oko i više. Oko 20, da. Dobro. I vi celo leto ovde provodite da, prodavajući da, cveće? Da. Dobro. A dokle traje taj zimski program? Jesenji. Jesenji, da. Tamo do kraja oktobra. A oktobra, početak dobro. Početak novembra, da. A kad je ovo cveće posađeno? Ovo što prodaješ sada? Kad je prosađeno negde? Je li u aprilu, nije? U aprilu, da. E, dobro. Dobro. U aprilu je presađeno, a pre toga je... Dobro. Posađeno u manje čaše. Dobro. Ti lepa haljina. Evo, ovo je lepo u centru, prodavnica sveća. Ja da li pa na šest dobu stvari da dajte. Ima cena. Jel prodajete vi cveće? Ne. Dobro. Dobro. Ne, obično, malo. Možeš nešto kući. Ono što sam uzela bila. Znam, nego možda još nešto malo ima. To je ste otišlo, znaš. Sad da li mogu da ti nađem, da koliko te treba češa? Pa će nađe. Ostale neke pričice kada su prve da nisu, mislim, nešto ne vraćalo.